Sad je detekcija, ljudi. To, imamo četiri informacije o četiri gosta. Vi, Tijana, pročitaj, vi treba pogodite ko je to od vas uradio. Krećemo. Jedan naš gost je pio čokoladno mleko iz flašice za bebe do svoje sedme godine. Šta mislite o kome se radi? Sad gledam pace kao da provalim ko je. Dok ja čekam marker. Evo, dobit ćeš marker. Delimo markere ko što bi rekli braća Govanjci. Da, da je marker. A sve priča o muškom rodu, je li tako? Ne. Tako je. Da ne bi skontali ko je. Tako je. Pa ko je ta, šta vam liči, ko je pio čokoladno mleko do sedme godine? Iz flašice za bebe. Iz flašice za bebe. Darko kaže Luna. Kaća kaže Luna. Kimi kaže Luna. Ja ne mogu ni da sakrijem. Lazić. Lala kaže Lazić. Ko je rekao Lazić? Da, Lala. E, ja ne mogu ni da sakrijem. Pokušala sam kao da glumim, kao gledam dole, znaš, pokušavam, ali... Dara, šta ste pisala? Pa je Luna. Luna, Luna, Luna. Luna, zašto si pila čokoladno mleko? Znači... Mislim, ajde, sve što je bilo ovaj za najmanje kao da pričam. Da, ja sam jako bila vezana za svoju flašicu i obožavala sam da pijem čokoladno mleko iz flašice. Mama me jedva odvojila od flašice. Evo je flašice večeras u publici. Da, to je bilo jako kao... Imala je ozbiljan problem, stvarno nije mogla da me odvoji od flašice. I stvarno sam tražila mama da ima ono... Kaže, Luan, imaš sad 7 godina, mislim, prestani, vrijeme je da... Ja onda sam tako počela da plačem. Hoću... Samo sam bila, mislim, od malena nisam normalna, šta da ti kažem, jednostavno. Možda to je uticalo na ovo sad moje stanje, razumeš, to što sam pila tako dugo iz flašice. Moguće da je i to, eto, neko opravdanje da nađem. Ali dobro, mislim, ti si stvarno svašta prošla i mislim da tebi se stvarno treba na odmori, da se vjerojatno posvećiš malo sebi. Treba mi jedna flašica sa mlekom, možda se... Pa da se resetuješ, da se vratiš na fabrička. Luna je to bila, svi ste tačno odgovorili, nevjerovatno. Idemo dalje. A da, sem Lale, da. Jedan naš gost nikada nije uspeo da upamti gde se nalazi učionica njegovog odeljenja iz srednje škole, pa mu je drugar napravio mapu škole kako bi pronašao učionicu. Bog te masa. Ja mislim da znam. Ti si. Kimi nije mogao pronaći put do učionice. Tako mi izgleda, po faci. Po faci. Pa da ne može biti učinu. Šta, čekaj, Gregi? Šta kada si? Kimi. Kimi, daj. Pojene budi si. Tako deluješ, šta ti misliš? Da Kimi nije mogla naći put do učionice. A možda i Kaća, pošto... Ti misliš da je to Lala? Ja. Ti misliš da je Lala? Ja. Kaća, tko je to? Niko nije pogodio. Slušaj. Ali je fora, smanjuje se krug, ono, ko je sljedeći, znaš. Da, da. Samo mogu da obrazim. Naravno, on te objasni mi to, jer svašta znamo da niko ne zna, da neko nije znao da dođe u učionice. Ovo je nevjerovatno, stvarno, ali razumećeš me. A možda nećeš. Ne, stvarno, kad sam upisala srednju medicinsku, stvarno je čudna škola. Ja sam malo posvađana sa orijentacijom i sad i kada vozim ne mogu bez navigacije nigde. I konstantno sam dobijala neopravdane časove jer sam kasnila jer ne mogu da pronađem kabinet. Ne znam gdje mi je kabinet. A koju si ti školu išla? Srednja medicinska u Leskovcu. Koliko je tu bilo u Leskovcu još? Da. Ok, je li to baš komplikovan škola? Lavirin da bi došla u kabineta? Veruj, meni prekomplikovana. I onda je moj drug Darko, pozdrav za Darka. Mi je napravio, pošto je poludao čovjek, napravio mi je mapu po kojem ću ja tražiti svoje kabinete i neću kasniti na svoje časove i neću dobijati neopravdane tako bez veze. Tako je Darko i Ivan. Lepa je priča, da. Savuša, pričamo dalje. Idemo dalje. Jedan naš gost, dok je bio školarac, iz osvete je bušio pernice drugovima iz odeljenja za vreme velikog odmora. E, sam mora da je Kimi. Šta si navadila na kojoj? Ajde imamo, ko je to? Ajde imamo. To zbog ono malo prije što si ti rekao da ćeš mi izprozivaš u videu. Da, prozivat ćem se uskoro od rana, s Lunom Đogani. Još i ti da mi se nakačiš i da se roknem odmah. Nemam pojma koju ovo mogu dobiti. Jer stvarno ne znam. To je, Tara, napisala si da je to Darko. Ne, ja sam... Ti misliš da je Darko? Ajde, ja ću da iskopiram. Kaća, Nenad. Da. A, Nenad, vidjela sam sada ja. E, pa je. Kada se sad? Šta ste mislili da? Ne. Šta je tandem? Pa ne znam. Nenad sada. Možda ne znam. Jeste, Baki, jeste. Ti si. Šta si radio to i zašto? Pa znaš, jako to je bilo u osnovnoj školi. Znaš, onako uvek smo na nekim časovima ili na odmorima smo se svađali ili onda kao klinci ili potukli sve ostalo, ali ja sam imao stvarno strogo oca koji mi je stalno branio ili da se potužem s nekim ili posvađam. I znam da to nisam smeo jer znam šta me čekalo kad dođem kod kuće. Iz neke osvete kad me neko iznervira nisam znao šta da radim jer znam da ne smem.
I onda bar nekako da mu napakostim kada dođe odmor. I tad su bile moderne te vodene pernice. Onda uzmem šestar kada on izađe i zato što nismo u dobrim odnosima, ja mu izbušim pernicu. I onda voda taj suri i vrati mu tu sliku. To je baš čudno zato što Nenad uopšte ne deluje kao konfliktna ličnost. Ja mi je onako smiren i... Ali vidiš, umeo je da je to kanalizija. Ja mislim da si to vidjela u emisiji. Apsolutno. Apsolutno. Teren se ne računa. Teren se ne računa. Borba za... Da, ovo je druga stvar. Pobedu, to se ne računa. I imamo još jednu informaciju. Jedan naš go se slikao go na prepunoj plaži. O kom nudisti je reč? Kako, kako? Go se slikao na prepunoj plaži. Da, o kom nudisti je reč? Kako bi ja volio da vidim tu sliku? Ja go na prepunoj plaži. Ili je Kimi. Kimi ili da. Pa Darko ili Kimi, mislim, otprilike negde se to kao nameće ako ta osoba nije ženskog pola. Ajde, ajde, okreni. Ajde, ajde, okrenite se vi. Ne mora značiti. Eto. Kimi. I on to sliku na Instagramu. Darko, izvini, molim, to prosti. Neka, dobro. Sto sam nasiti. Kimi, dobro, da, lala, to prosti. Kimi. Ništa, to mi slika sa Instagrama, ja se zezao. Čudni gosti imamo. Snimali nešto na Adi. Sliku u glavi, već mi je smešno. Da, već je smešno, kao guljeni krastavac. Ali nije skroz gola, da se razumemo, onako sam stao, ono, ovako. Stao sam na diskoj plaži na Adi i zezao se. I onda snimali video i rekao, ajde, i ono kao, i stavio na Instagram, ono, svi poludeli, kao, ne znam ja šta da sam uradio, ono, i zezam ga samo, ništa speci. A dobro, zanimljivo je. Da, hoćeš ti pokažem sliku? Ajde, pokažem baš. Jel ima na tvojom Instagramu? Imam Instagramu. Evo, vidjet ćemo, taman. Ako sam bez ruku na Instagramu, milosko se čest, hvala. Da, ne, taman pred upadanju depresiju ću to da pogledam, nije problem. Evo, sad ti znam za sebe, znaš sam ja. Nisi. Kako to da? Nisim da pokažem ja. Ne, znaš sam ja. Evo, šta će kamera? Ti ste mi delujem kao neinteligentan, pa moraš to da znaš. Drži samo, tako neko će uloviti. Evo, baš je prepuno na plaži. Da, na prepuno na plaži, kad bilo je ljudi okolo, gledali su. Da, dobro, okej. Da vidim, nisam videla. Dobro, Kimi. Tara, šta si radila kao mala? Ili ste da si jela neko kamenje ili cement neki? Lajku, lajku. A dobro, ti to znaš iz prve ruke informacije. Pa jesam, jela sam cement kao mala po parku, zato što sam mislila da ću da pevam bolje od toga. Da pevaš bolje od toga? Cement? Pa kao. Pa parčiće, verovatno. U parku smo imali kao neki bazen sa cementom. Kao mali ili bungura. I samo tako je kopala zid i jela. Vole da je dozit. Katastrofa. Tako je, pa jesam, to kažu zbog kalcijuma, verovatno. Ili nečega, kalijuma. Šta je već, kalcijuma, kalcijuma, zid. Da. Pa možda mi je falilo nečeg, pa... Tako je, malo. Ovi zidovi duše imaju. Više nego ti.